pročitali ste naslov ovog videa, danas se moja mama i ja kockamo da vidimo ko će imati više sreće u kockanju, u Stumble Guys igrici. Znači, ljudi moji, poenta videa je da vidimo ko će dobiti bolju stvar. A onaj ko bude gubitnik, on će biti poliven vodom. Šalim se, ne, neće da bude poliven vodom, nego će morati celu ovu flašicu vode da popije u jednom gutljaju. Tako da, krećemo ljudi moji odmah sa ovim videom i da obavezno lajkujte ovaj video. Ok, znači nećete vidjeti moju mamu zato što ne želi da se snima i to, a možda i čujete kako jede, ali ona je tu također, njen ekran telefona će biti tu negde u videu, ne znam, dole, gore, levo, nem pojma, tu će negde biti. Tako da, mama, krećemo odmah, potrebno je da klikneš ovo gdje ti piše ogromno zeleno free, F-R-E-E. To klikneš na 3, 2, 1, sad. Okej, evo ga, okej. Kockamo se i sada ćemo da vidimo ko će dobiti bolju stvar, okej. Ja ne znam da li moja mama ima sreću u kockanju, tako da danas ću da saznam. Ja sam dobio 1 token, a moja mama... 10 džemova! Okej, ne znam da li je bolji 10 džemova ili 1 token. Mislim da je bolje 10 džemova zato što ipak je 10. Ja sam dobio 1 token. Tako da, sada samo klikni okej, mamice. I sada opet klikneš free. I sada ćemo da pogledamo reklame. I javljamo se kada prođu te reklame da se ponovo kockamo. Za sada mama vodi je... To jest, ne, mama nema... Kako sad ovo da računam? Ja imam 1 poen što znači da ja gubim, a mama ima 0 poena što znači da ona ne gubi. Okej, idemo ponovo kockanje. Znači, ja vodim u gubljenju. Tako da, hajde da vidimo ko će sada, vidimo. Neću li valjda opet ja? Ajde. Šta je ovo, ljudi moji? Sada je mama dobila 1 token, a ja 10 džemova. Po ovo kao da se kopiramo, kao da kopiramo jedno drugo. Znači, sada je 1-1. Ja sam dobio bolju stvar, tako da... da, idemo ponovo. Okej, moja mami se završila reklama, meni još uvek nije, tako da mama, možeš da se kockaš ti da vidimo šta će moja mama dobiti. Bukvalno, meni još uvek traje reklama, tako da, šta vam kažem, da vidimo šta će moja mama dobiti. Ajde! Ajde, da vidimo, ne. Gle, sad kad dobio opet 1 token. Dobila je Summer Bella skin komen. Okej, znači ja sada moram da dobijem, ne znam, moram da dobijem, brate, uncommon rare ili tako nešto kako bi nju pobedio. Ako dobijem džemove ili tokene, reći ću da sam ja dobio drugi poen, zato što prosto, ne znam tačno kako se, I ja sam, ljudi moji, dobio komen. Tako da, u prevodu, niko nema nijedan poen. Tako da, to je dobro. Idemo dalje sa kockanjem. Znači, ljudi moji, za sada, bukvalno, moja mama uopšte nema sreću u vezi kockanja. Ja sam u stvari nju htio da testiram, ljudi moji. Da li ona ima malo više sreće? Okej, hajde, idemo ponovo da se kockamo. Da vidimo šta ćemo dobiti. Hajde. Ako dobijem legendary, ja momentalno pobeđujem i to je to. Hajde! Ne! Za malo dobila je 5 džemova i ja sam dobio 5 džemova, što znači da je ponovo nerešeno. Jeste vidjeli, i ona je bila blizu legendarija kao i ja, što znači bukvalno da je pobedila, da je dobila legendari, pobedila bi, bukvalno. Ali nije dobila, a nisam ni ja, tako da... ovo, znate šta, ja ponekad mislim da je Stumble Guys ono automatski namešten, znači da uopšte nije ono kao neka sreća, nego automatski je namešteno što ćete da dobijete, mislim, ono, ali dobro, nebitno, hajde, imamo još jedan ovaj pool, znači još jednu šansu za kockanje i to je to, i ako, mislim u prevodu ja vodim, znači ja gubim, osim ako mama ne dobije nešto loše od mene sada i onda... I onda bude nerešeno. Ali, ajde, sada ćemo da vidimo. Ajde. Ovog puta, 100%. Znači, ja pobeđujem. 100%, gledajte sada. Gledajte. 3 tokena. Koliko je dobio? 5! Ljudi!
ljudi moji, to znači da sam ja bukvalno izgubio zato što više ne možemo da se kockamo. Prošlo, nema više kockanja, moramo da čekamo. Mama treba da čeka koliko? 23 sata treba da čeka da se ponovo kocka. Tako da, nažalost, nismo uspeli da išta dobijemo, ali možda budemo imali još jednu rundu. Još jednu rundu, ljudi moji, zato što ću ja njoj da obrišem sada profil i onda ću samo opet. Ali, ja sam izgubio, ljudi moji, znači, mama vodi koliko? 1-3, znači, ja, da, hvala. Sada ja moram da popijem, ljudi moji, vodu, tako da poželite mi sreću i idemo, okej? Okej. Sve sam, ljudi moji, popio. Ja kad nešto kažem, ja to i ispunim. Tako da, eto, ljudi moji, na kraju sam ipak ja izgubio. Tako da, to je bilo iskreno genijalno. Mislio sam da neću ja izgubiti, ali ipak jesam. Mislio sam da će moja mama imati čak više sreće, ali ipak ne. Tako da, sada ćemo, ljudi moji, da se kockamo još jednom. Zašto se kockamo još jednom? Zato što želim da vidim da li će neko... Znači, ako sad niko od nas ne dobije legendary, da to znači da smo oboje nesrećeni u vezi kockanja, tako da mama izvoli. Idemo ponovo da se kockamo na 3, 2, 1. 3, 2, 1, kreći! Okej, hajde da vidimo da li ćemo sada imati barem neko od nas sreće. Znači, sada nemamo kao neki izazov ko pobedi, pobedio je. Tako da, ja sam dobio 5 džemova, a moja mama je dobila... Nije legendary, tako da... idemo ponovno. Znači, ako sada ne dobije niko od nas legendary ili epic, to će prosto značiti da nismo srećni ljudi, da nemamo sreću u kockanju i to nam je samo dokaz da nikada ne trebamo da se kockamo onako, znate, kako ljudi vole da se kockaju u onim tamo prostorijama. Kako se već zovu, nemam pojma. Tako da, da. Okej, idemo ponovo, ajde. Znači, nemam snage, ljudi moji, da vrištim, boli me stomak od vode. Majke mi, ali ajde. Ja dobio... A ljudi moji, ovo izgleda kao, brate, kao da, ja ne znam, znači, prvo sam ja dobio džemove, moja mama komen, sad sam ja dobio komen, moja mama džemove. Ovo je, brate, ja ne znam, ovo je namešteno, ja vam kažem, ovo je sve namešteno, nemoguće, brate, znači, ne mogu da verujem da ne može neko, znači, nas dvoje, se kockamo i niko od nas nema sreću da dobije nešto dobro. Mislim, to je nemoguće, ljudi moji, bukvalno... Bukvalno nemam pojma šta vam kažem. Okej, ajde, jel ovo, ja mislim da je ovo posljednji spin. Nemam pojma, ajde da vidimo. Ajde, please, neko da dobije nešto dobro, please, gle. 5 džemova, ja 5 tokena, ja 10 džemova. Ma beži bre, ovaj, znate šta, ovaj Stumble Guys je tolika, ma ne smijem da vam kažem šta mislim. Okej, hajde, ja se kockam, moja mama još nije završila gledanje reklame, sad jeste, možda počneš da se kockaš, babice. Ajde, please, brate, please, ne, nemoj opet. Ja sam dobio jedan token, ljudi moji, a moja mama je dobio... Ona je dobila 5 džemova. Ma ovo je namešteno. Ova igrica. Igrice kao što su Genshin i ostale igrice koje ja igram imaju sistem gde vi, iako ne dobijete nešto, na kraju ćete vi to dobiti zato što imaju takav sistem. A ova igrica nema taj sistem. Znači, možeš da potrošiš 100 evra u igrici i da ne dobiješ ništa. Znači, sada, hajde, molim te, evo ja ne gledam svoj ekran. Molim te da bude nešto dobro. Bukvalno, ajde! Ne mogu da verem. 5 džemova. Jedan. Jedan token.
ovo je katastrofa, ljudi moji, ovo ne do bog nikome. Tako da, ljudi moji, to je bilo to za ovaj video. Eto, videli ste, ni moja mama, ni ja nemamo sreću u kockanju u Stumble Guys. Tako da, eto, to je bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog videa. Ako želite još videa gde moja mama pokušava da igra Stumble Guys, obavezno lajkujte ovaj video, a mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu. Boli me stomak od vode, vidimo se u sledećem videu, ćao!